Republički budžet i građani Srbije su do pre godinu dana svaki dan gubili po 8 miliona evra, a zbog ilegalnog prometa akciznih proizvoda Srbija gubila oko 300 miliona evra godišnje. Istakao je u prvi plan dva opominjuća podatka predsjednik Privredne komore Srbije Marko Čadeš na nedavnoj konferenciji pod nazivom Siva ekonomija, izazovi i rešenja, održanoj u organizaciji mesečnika Newsweek Srbija u hotelu Crown Plaza u Beogradu. Za godinu dana se mnogo uradilo, ali je gubitak još uvek jako veliki, smatra čelnik komore. Marko Čadež je mišljenja da je u trouglu država, građani, privreda možda najveći gubitnik privreda. Dakle, pomenuo sam, ako se išta razlikuje dve firme koje se bave istim poslom na istom tržištu i u istom poslovnom okruženju, onda je to činjenica da li legalno ili nelegalno posluju. Oni koji posluju u sivoj zoni samim tim što imaju manje troškove, jer ne plaćaju ništa što bi trebali da prate na tržište, izlaze naravno sa nižim cenama, ne moramo da govorimo o razlozima. To je razlog zašto je i legalna privreda i Privredna komora između ostalog najglasniji zagovornik oštrog obračuna sa sivom ekonomijom, što je većina od poslednjih stotinu inicijativa Privredne komore Srbije u proteklih godinu i po dana zapravo najviše imala jaku dimenziju borbe protiv sive ekonomije, stvaranja predvidivog i posticajnog privrednog ambijenta u kome se odgovorno poslovanje nagrađuje, a nezakonito kažnjava uz pružene šanse da nelegalni pređu u legalne tokove. Predsednik Privredne komore Srbije govori o nekoliko aspekata sive ekonomije. Možemo da razgovaramo gde možemo da smanjimo namete, postepene i u meri u kojoj to neće ugroziti stabilnost javnih financija. Što ti nameti budu niži, što budu manje i privreda će biti uređenija i izmirenje državnih obaveza širenjem obuhvata obveznika, naravno i te baze, državna kasa postaje punija i ovaj set mera koji smo i danas čuli, zapravo jeste da ide u tom pravcu. Čadeš ističe da Privredna komora Srbije ne očekuje od privrednika da se javljaju inspekciji ili prijavljuju policiji. Ali očekujem ovo što je ministar Vulin rekao, tu vrstu odgovornosti, evo mi kao Privredna komora možemo da preuzmemo to. Javite se nama, a mi ćemo preduzeti sve što je neophodno da konkretne slučaje, slučaj po slučaj, rešavamo, jer to je ono što stvari i ta vrsta odgovornosti prema opštem jeste važna. Ne možete samo doći i žaliti se, kažite nam konkretno šta se dešava kod vas na terenu, u vašem gradu, u vašem lokalu i dajte nam priliku da mi kao komora reagujemo, jer ne želimo da privredu stavljamo u neki neprijatan kontekst.